Zvončići, zvonici u noć. Na šta ti to baca? Na šta ti baca? Na zvuk, glazba neka, zvuk. Joj, sve je bijelo. Bijelo. Sram te bilo. Već vidim šta, da te nisam vidio. Pa nekakve veze ima. Dobro, sanjke, jeleni, pa sobovi dolaze. To je Božić, ali kakve veze sad ima, pa nije sad Božić. Igramo da pogodiš. Znači, šta ti treba za Božić, šta je najvažnije? Šta je najvažnije za Božić? Da dobijem kompjuter ovaj novi, to je laptop. Nemoj da ti, da bude jedan ono laptop po grbi. Znači, šta ti treba, šta je najvažnije, šta je najbitnije za Božić, da imaš barem ili samo... Samo poklon, jedan poklon. Dobro, još dalje, šta je bitno? Samo, nešto samo. Egoisto, ja, samo poklon, daj mi poklon. Ali samo, ako si recimo siromašan i hoćeš proslaviti Božić, dovoljno je da imaš samo... Samo jelku. Jelko. Kud od svega, znači ti, da je puna vreća pimpeka, ti bi žemlju izvuko. Da je samo... Dovoljno čempres. Je. Čempres ti bio u... Znači, samo. Da se sjeti samo, dovoljno da imaš samo... Samo. Daj mi malo neki hint, ja sam pokušao... Dobro, nije jelka, nije čempres, nego... Pametni pogled moj. Kako se još zove to? Samo bor. Mislio sam neki trik. Nije trik, pogađanje. Samo bor. Zašto samo bor? Samo bor. Aha, zato što nastupamo u Samoboru. Daj mi neki, ono, prepreni me, ne mogu ja... Nastupamo u Samoboru. Kako se kiti bor? Skit... S bor mašinom.